Cilj projekta je jačanje stručnih kapaciteta i etičkih standarda novinara lokalnih medija u centralnoj Srbiji za izveštavanje o Romima i Romkinjama, kao i bolje povezivanje lokalnih medija i organizacija civilnog društva koje se bave problematikom romske populacije. Cilj je da se progovori pre svega o tome kako mediji trenutno doživljavaju Rome, odnosno kako izveštavaju Romima, jer tu ima puno stereotipa, puno predrasuda, puno uvreženih mišljenja i da naravno pre svega predstavnicima lokalnih medija koji imaju nešto drugačiji pristup uopšte novinarskoj profesiji od onih na nacionalnim medijima, sutradan rade svoj posao što je moguće bolje i kvalitetnije. U okviru seminara realizovano je predavanje na temu najčešći stereotipi o izveštavanju o romskoj populaciji, istine i predrasude. Mediji o Romima izveštavaju sa mnogo stereotipa i to nije dobro. I upravo ovaj seminar je za mene jako važan i značajan, jer pomaže novinarima da osveste svoje predrasude. Znate, svi mi ih imamo, rastemo sa njima, usađuju nam se, a da ih nismo svesni. Na seminaru su predstavljeni i primeri dobre i loše prakse u izveštavanju o Romima i Romkinjama.